Дали една отлука доната из чисто кината може да вам промени живота из корена? Може ли susret u mračnom podzemnom prolazu da bude početak neverovatne ljubavne priče? Ovo je priča o Giovanni, mladoj medicinskoj sestri iz Beograda, čiji je život krenuo potpuno neočekivanim tokom. Vežite se, jer vas čeka priča puna emocija, preokreta i šokantnih otkrića koja će vas ostaviti bez daha. Ostanite sa nama do kraja. Giovanna je imala samo 20 godina, ali se osjećala kao da nosi teret celog sveta na svojim plećima. Radila je kao medicinska sestra u kliničkom centru Srbije, u okruženju koje je svakog dana iscrpljivalo i poslednji atom njene energije. Rutinski posao, ljudska patnja i bol bili su njena svakodnevica. Koleginice, starije i ciničnije, pričale su samo o novcu, skupim poklonima i letovanžima, dok je Giovanna čeznula za iskrenim razgovorom i malo ljudske toplinje. Živela je sa majkom Vesnom u starom soliteru na Novom Beogradu. Vesna, žena narušenog zdravlja i još narušenijih živaca, stalno joj je prigovarala. Zamerala joj je što njema bolju priliku, što se nje ugleda na čerke njenih prijateljica i što je raskinula sa Nemandžom, momkom koji je po Vesninom mišljenju bio sigurna budućnost. Taj stalni pritisak gušio je Jovanu i stvarao nepremostivi jaz između majke i cherke. Kasna jesen je obavila Beograd sivilom. Hladna kiša je sipila, pretvarajući ulice u ogledala u kojima su se udržavala tmurna svetla grada. Giovanna je kasno završila smenu. Propustila je poslednji autobus i sada je žurila ka podzemnom prolazu na terazižama kako bi uhvatila noćnu liniju. Spuštajući se niz hladne vlažne stepenice, osjećala je kako joj se umor lepi za kosti. Vazduh je bio težak, ispunđen mirisom mokrog betona i ustajalosti. U polumraku, usvetljen samo treperavom neonskom lampom, stađaođe mladić. Bio je mršav, u pocepanoj i prljavoj odeći, naslonjen na hladan zid. Drhtavom rukom je pružao dlan prolaznicima, moleći za sitniš. Pogled mu je bio uprt u pot, kao da ga je sramota sopstvenog postojanja. Beskućnik, pomislila je Giovanna, ali umesto gađenja usjetila je talas sažaljenja. I sama je odrasla u siromaštvu, bez oca, i znala je kako izgleda borba za preživljavanje. Prišla je bliže, nameravajući da mu ostavi nešto novca. Kada je podigao glavu, svetlost je na trenutak obazjala njegovo lice. Imao je pravilne crte, umorne, ali lepe oči. Na sekund Giovanni se srce steglo. Neverovatno je ličio na Nemandžu, njenog bivšeg dečka. Ista vilica, iste oči, rastali su se bolno najviše zbog stalnog pritiska njene majke. Nemandža, prošaputala je gotovo nesvesno. Mladić je trgnuo glavu, ali je odmah spustio pogled, još dublje se povlačeći u senku. To je on, pomislila je. Sigurno je on, stidi se što ga vidim ovakvog. Sećandža su navirala. Sve vreme od raskida tajno se nadala da će ga ponovo sresti, ali ne ovako, nikada ovako. Volela ga je, ali je Vesninu trof, priče o tome kako je on siromašan i bez perspektive na kraju uspio da ih razdvoži. Utišao je, smrtno uvređen. A evo ga sada, slomljen na dnu. Nemandža, to si ti, prepoznala sam te, rekla je glasnije, sa mešavinom uzbuđenja i užasa. Mladić je jedva čujno promrmljao, ne gledajući je. Gospođice, pogrešili ste, ja sam Marko. Glas mu je bio hrapav i tih. Odmahnuo je glavom i okrenuo se prema zidu, ali Jovana je nastavila da zuri u njega. U tom trenutku dok je stajala u hladnom prolazu, okružena ravnodušnim prolaznicima, u njenoj glavi se rodila suluda, osvetoljubiva ideja. Šta ako ga odvede kući? Šta ako kaže majci da je to njen verenik i da će od sada živjeti sa njima? Sama pomisao na Vesnino lice izazvala je u njoj mračno zadovoljstvo. Možda bi je majka konačno ostavila na miru. Možda bi prestala da joj nameće svoje dobre prilike. Bilo je to čisto ludilo,
Znala je da je čeka pakleni skandal, ali danas, posle još jednog užasnog dana, osjećala je da joj je baš to potrebno, da uradi nešto potpuno nepredvidivo. Bez razmišljanja otišla je do obližnje pekare i kupila vruć burek i jogurt. Vratila se i pružila mu hranu. Uzeo je posramljeno promrmljavši hvala i počeo pohlepno da jede. Dok je on jeo, Jovana ga je posmatrala. Marko, kako si dospeo ovde? Gde živiš? Upitala je tiho. On je izbogavao njen pogled. Duga priča, rekao je nerado. Majka pije, dovela u čuha, tukao me je, na kraju su me izbacili. Nemam dokumenta, nemam gde. Spavam na stanici, na cevima toplane, gde stignem. Njegove reči su bile ugolđene, bez patetike, što ih je činilo još strašnijim. Jovani se srce steglo. U naletu odlučnosti izgovorila je reči koje će im oboma promeniti život. Pođi sa mnom, daću ti večeru, okupaj se, naspavaj se, ali imam jedan uslov. Reći ću majci da si moj verenik, inače te neće pustiti u stan. Moraš da me podržiš u tome. Molim te, pomozi mi. Majka me je toliko pritisla da ne mogu da dišem. Šta kažeš? Marko je prestao da jede. Zurio je u nju, potpuno zbunđen. Čekaj, ti hoćeš da iz inata prema majci dovedeš beskućnika u kuću? To je baš luda ideja, rekao je iskreno, a u očima mu se na trenutak pojavio tračak starog sjaja. Hvala ti na ponudi, stvarno si dobra duša, ali... Zastao je, a onda uzdehnuo. Hladnoća mu je probijala kroz tanku jaknu. Znaš šta? Pristajem. Smrzao sam se ovde, makar da se ugrežem jednu noć. Ako ti to pomaže, onda u redu. Na Jovaninom licu se pojavio osmeh, prvi iskreni usmeh tog dana. Odjednom sivilo oko nje više nije delovalo tako beznadežno. Bila je emotivna, uvek je živela za trenutak i nikada nije maštala u bogatom mužu. Ljubav i razumevanje su joj bili važniji od svega. A šta ako je ovo sudbina? Proletjelo joj je kroz glavu. Odlučno je uhvatila zbunjenog Marka pod ruku i na očigled šokiranih prolaznika samouvereno krenula ka svojoj budućnosti. Kao što je i očekivala, Vesna ih je dočekala na vratima sa izrazom čistog užasa. Njeno lice, već izbrazdano burama brige i visokog pritiska, pretvorilo se u masku neverice i gađenja. Premeravala je Marka od glave do pete, prljavu odeću, neurednu kosu, upale obraze. Jovana, kaga si to dovukla u kuću? Procedila je kroz zube. Ovo je pristojan stan, a ne svratište za beskućnike. Jovana je ignorisala njen bes. Sa veštačkim osmehom veselo je objavila: Mama, upoznaj Marka. On je moj verenik. Od sada će živeti sa nama. Nadam se da nemaš ništa protiv? Okrenula se kao kamenđenom Marku i gurnula ga unutra. Hajde, ulazi, nemoj da se stidiš. Osjećaj se kao kod kuće. Vesna je zlobno prosiktala, ali ne zaboravi da si u gostima. Gospode ćerko, kad ćeš prestati da sakupljaš svaku smeće sa ulice? Srušila se na stolicu u hodniku, hvatajući se za srce i teško dišući. Jovana je znala da je čeka pakao, ali nije odustajala. Jovana je u kuhinji na brzinu ispržila krompir i kobasice. Sili su za sto i jeli u tišini, dok su iz druge sobe dopirali Vesnini prigušeni jecaji. Nakon večere Jovana je odvela Marka do kupatila, dala mu čist peškir i neku staru očevu trinjorku. Njegove prljave stvari je bez riječi ubacila u veš mašinu. Spavaćeš ovdje u mojoj sobi, ja ću na kauču u dnevnoj, rekla je, namještajući mu posteljinu na svom krevetu. Marko je stađao na vratima kupatila, uživajući u toplini i mirisu čistoće. Vruća voda, čista pustelđina. Stvari koje je uzimao zdravo za gotovu sada su mu delovale kao najveći luksus. Gledao je Jovanu sa neverovatnom zahvalnošću. Hvala ti, prošaputao je iskreno. Za sve ovo, laku noć, moja vilu. Te reči su je dirnule dublje nego što je očekivala. Te noći, dok je ležala na neudobnom kauču, prvi put se zapitala da li je ovo bila samo suluda igra ili nešto mnogo više.
Марко се изненаджу жуче бързо прилагодио. Йованина доброта je učinila svoje. Osim toga, ona je bila lepa devojka, sa toplim usmehom kuđi je razoružavao. Provodili su se te razgovarajući. Marko je počeo da pomaže po kući. Popravio je kvaku na vratima koja je mesecima stajala pokvarena, zategao šarke na kuhinjskim ormarićima i popravio rasklimane stolice. Vesnjine otrovne primetbe su postajale sve tiši. Muška ruka je u kući bila potrebna. Jovana je sada žurila kući sa posla, znajući da je on čeka. Osjećaj koji je rastao između njih bio je neočekivan i snažan. Jedne večeri dok su gledali neki film, Jovana se naglo trgla i vrisnula od bola. Šta je bilo? Jesi li dobro? Skočio je Marku. Grč. Uhvatio me grč u nozi. Prostenjala je. On je bez razmišljanja kleknuo, skinuo joj papuču i počeo nežno da joj masira stupalu. Njegovi dodiri su bili meki i sigurni. Bol je polako popuštao. Njegovi prsti su lagano klizili od njenog stopala ka listu, pa sve više. Atmosfera u sobi se promenila. Postala je gusta, naelektrisana. Približio joj se i počeo strasno da je ljubi. Jovana je pokušala da se odupre, više iz navike nego iz stvarne želje. Marko, šta to radiš? Mi smo se dogovorili. Ovo je samo predstava, prošaputala je. On je nastavio da je nežno miluje. I ja sam mislio da jeste, odgovorio je tiho. Ali zaljubio sam se u tebe, Jovana. Ozbiljno. Najbolje si osoba koju sam ikada upoznao. Ako ne želiš, samo reci i odmah ću otići. Ali bilo je kasno. Jovana je izgubila glavu. Prepustili su se strasti zaboravljajući na sve oko sebe. Bili su savršeno srećni. Vesninu večito nezadovoljstvo ih više nije doticalo. Marko je bio toliko zaljubljen da nije mogao da zamisli život bez nje. A Jovana? Ona je znala da je pronašla svoju sreću. Ovo je prava ljubav, mislila je. Ovo je ono što sam čekala. Pokušavala je da ubedi i majku u to, ali Vesna je bila neumoljiva. Čerko, šta to radiš? Kakvu budućnost imaš sa njim? On je beskućnik, bez dokumenata, bez ičega. Čime razmišljaš? Da ga za nedelju dana nisam videla ovde. Iako je Marko pomagao Vesni, išao u prodavnicu i brinuo o Joy, ona ga je mrzela iz dna duše. Svaku priliku je koristila da ga uvredi. Kada je prošlo nedelju dana, a Marko je i dalje bio tu, odlučila je da odigra svoj posljednji adut. Dok je Jovana bila na poslu, ušla je u sobu i sa ledenim izrazom lica rekla Marku, da ti kažem nešto, momče. Jovana se samo igra sa tobom. Ona ima verenika pravog. Trenutno je u inostranstvu. Kad se vrati, obožeće vas ubiti. Zato se gubi odavde odmah, ako ti je život miju. Inače ću mu još danas poslati poruku da te nađe. Znala je da čini užasan greh, da ćerki zabija nož u leđa, ali želja da Jovanu vidi sa bogatim čovekom bila je jača od svega. Marko je primio njene reči kao udarce. Gledao je u ženu očima punim bula i neverice. Pokrio je lice rukama i tiho zaplakao. Nije želeo da veruje. Kako je Jovana mogla tako okrutno da se poigra s njim? Uveravala ga je da ga voli. Nije moguće da je sve bila laž. Čitavo telo mu se ukučilo. Noge su odbijali da se pokrenu. Jedva je uspeo da ustane i krene ka vratima, bez snage da se usvrne. Te večeri Jovana je, kao za inat, morala da ustane na duploj smeni. U bolnicu su dovezli dečaka sa teškim opekutinama i zamolili su je da ustane do jutra. Pozvala je kući i đavila majci da kasni. Vesna joj nije rekla ni reč u tome da je uterala Marka. Naprotiv, zadovoljno je trljala ruke, misleći kako će on do jutra već biti daleko. Marko je u početku hteo da sačeka Jovanu, da razgovara sa njom, ali ponos i bol su bili jači. Otići ću, odlučio je. Neću da smetam, neka žive kako hoće, ko sam ja njima, običan beskućnik. Kada je Jovana konačno stigla kući i niđe zatekla Marka, odmah je shvatila. Počela je da viče na majku. Mama, gdje je on? Znam da si ga ti uterala. Zašto to radiš? Ja ga volim, razumeš li? Gdje da ga sada tražim? Vesna se branila.
Šta ja imam s tim? Tvoj propalica je sam otišao. Neću plakati za njim. Kako si ga zavoljela, tako ćeš ga i odvoleti. Možda konačno nađeš normalnog dečka. Jovana je bila u šoku. Mogu da zamislim šta si mu sve napričala o meni. Jecala je. Nikada mi neće oprostiti. Nikada ga više neću naći. Bez razmišljanja, ukrenula se i istrčala iz stana nazad ka terazijskom prolazu gde su se sreli. Trčala je ulicama, raspitivala se kod drugih beskućnika. Prodavaca nikoga nije vidio. Nestao je kao da ga je zemlja progutala. Osečila se iz danu. Zašto joj nije verovao? Zašto je nije sačekao? Govorio je da je voli, a onda je samo otišao. Na polju je počeo pljusak. Hladan vitar je kidao poslednje lišće sa drveća. Jovana to nije ni primećivala. Lutala je ulicama potpuno mokra i neutješno plakala. Možda je mama u pravu, mislila je. Možda sam ja stvarno glupača. Kome treba ova ljubav, ako od nje ostaju samo suze? Potpuno promrzla i iscrpljena, teško se razbolela. 3 nedelje je ležala u groznici. U bunilu je dozivala Markovo ime. Kada je konačno stala na noge, pala je u duboku depresiju. Na posao je išla kao robot. Čim bi došla kući, zaključavala se u svoju sobu i plakala do jutra. Smršala je, jedva da je išta jela. A onda, mesec dana kasnije, počele su mučnine. Svakog jutra je povraćala. Kao medicinski radnik, odmah je shvatila. Bila je trudna. Situacija je bila katastrofalna. Otac deteta je beskućnik kuži je pobegao. Majka je jedva trpi, a ako sazna za trudnoću, izbacit će je iz kuće. Šta da radi? Kako da lže da živi? I zašto? Jovana nije znala odgovore. Ipak, svakog dana, posle posla, odlazila je do onog podzemnog prolaza, kao na hodočašće. Nadala se da će ga videti. Jednog dana joj se učinilo da ga prepoznaje s leđa. Srce joj je zalupalo. Marko, povikala je radosno, ali kada se čovek okrenuo, bio je to stranac. Pogrešili ste, rekao je zbunjeno. U očaju odlučila je da uradi ono najgore. Zakazala je pregled kod ginekologa, doktora Milana Petrovicka, spremna da prekine trudnoću. Nije videla drugi izlaz. Kada je već ležala na stolu, a strogi doktor Kodži ju je gledao sa osudom, pripremao instrumente kroz glavu, joj je prošla strašna misao. Šta ja to radim? Ubiću Markovo dete, njegovu krv. Ovo dete će biti jedino što mi je ostalo od njega. Kako ću živjeti s tim? U tom trenutku je shvatila. To je smisao njenog života. Briga je i za majku, i za Marka, i za zle koleginice. Rodit će ovo dete i sama će ga odgajati. Naglo je odgurnula doktorove ruke i sjela. Izvinite, predomislila sam se, promrmljala je. Doktor Petrović je odahnuo. Hvala Bogu, rekao je sa usmehom. Dođite za nedjelju dana da otvorimo karton i molim vas, nemojte više da se predomišljate. Kada je stigla kući, u nos ju je udario miris pržene ribe. Jedva je stigla do toaleta. Zabrinuta Vesna je prisluškivala iza vrata. Čerko, jesi li dobro? Jesi li se otrovala? Otvaraj, valjda nije ono što mislim. Kada je konačno izašla, izmučena, majka ju je čekala u hodniku, gledajući je sa prekorom. Jovana više nije imala snage. Da, mama, trudna sam, viknula joj je u lice. Eto, takva sam budala. Dete je Markovu, ono koga si uterala. Nadam se da si sada srećna. Abortus ne dolazi u obzir, a sada me ostavi na miru. Zalila se u svoju sobu, ustavivši Vesnu s kamenđenu. Starica se uhvatila za srce i otišla po ljekove. Vesna je 1000 puta zaželila zbog onoga što je uradila. Dečko zaista nije bio loš. Vredan, nije pio, a Jovanu je voleo, to se videlo. Mogli su da mu srede dokumenta, da nađe posao. Imala bi ćerka muža, a dete oca. A ovako, sramota, ćerka trudna sa beskućnikom kođi je pobegao. Komšidže će ih ismevati. U međuvremenu, Jovana je bila sve lušiđe.
Na poslu su je ogovarali, starije spremačice su bile najglasnije. Vidjeti ovu omladinu naguljala dete, a ne zna ni ko je otac. Jedini koji je bio dobar prema njoj bio je doktor Petrović. Uvek ju je tešio. Jovana, to su hormoni. Nemojte se nervirati zbog zlih jezika. Šetajte, pričajte sa svojom bebom. Vidjet ćete kada se rodi, svi problemi će postati nevažni. Ako vam ikad zatreba pomoć, moj broj imate. Posle svakog razgovora sa Njim, Jovana bi povratila voljžu za životom. Ipak, svake noći bi mislila na Marka. Koliko god da je bila ljuta, i dalje ga je voljela. Vesna je znala da mora da traži oproštaj. Odnos sa ćerkom je bio potpuno uništen. Jovana je čutala, povlačila se u sebe. Nije reagovala ni na šta. Jednog vikenda dok je Jovana prala prozore, stojeći na stolici, Vesna je prošla pored sobe. U trenutku panike učinilo joj se da ćerka hoće da skoči. Živeli su na 5. spratu. Ne seća se kako je uletela u sobu, zgrabila Jovanu sa stolice i zagrlila je. Jovana, sine, nemoj, molim te, ne skači. Uprosti mi, ja sam kriva za sve. Ja sam mu rekla da imaš verenika, lagala sam. Tek sada vidim šta sam uradila, ustavila sam unuče bez oca. Volim te, neću te ostaviti za jednu, čemu ga odgađati. Hoćeš da ga nađemo, moliću ga za oproštaj. Jovana je bila šokirana. Suze su joj tekle niz lice. Mama, šta ti je? Nisam htjela da skočim, samo sam prala prozore. Ali, drago mi je što si priznala. Znaš, u početku sam te mrzela, ali shvatila sam da me je Marko zaista voleo, našao bi način da razgovara sa mnom. Pošto nije, neka ide svojim putem. Zagrlile su se prvi put posle mnogo meseci i zajedno plakale. Bile su to suze olakšanđa. Od tog dana sve se promenilo. Vesna je izvadila staru šivaču mašinu i počela da šiđe pelene i benkice za bebu. Jovana je bila dirnuta do suza kada je videla malenu u deču. Mama, hvala ti, pa zar će imati tako male ruke? Pitala je kroz smeh i suze. Atmosfera u kući je postala toplija. Zajedno su planirali, gledali oglase za krevetac i kolica. Jovana se osjećala mnogo bolje, znajući da ima podršku, ali svake večeri tuga bi se vratila. Sećala bi se Markovih zagrljaja, njegovih šapata. Gde si sada, Marku? Da li si me zaboravio? Nikada nećeš saznati da ćeš postati otac. Te misli su je proganđale. A onda se dogodilo nešto što je protreslo ne samo njihov život, već i ceo komšiluk. Jednog popodneva dok je Vesna zalivala cveće, ispred njihovog oronulog solitera zaustavila se kolona crnih, luksuznih limuzina. Gle, ćerko, kome li su došli ovi direktori? Prokomentarisala je. U tom trenutku zazvonilo je na vratima. Vesna je otvorila vrata i zanimela. Na pragu su stajala 3 krupna momka u odelima i jedan mladić, savršeno obučen u skupo odelu sa zlatnim satom na ruci. On se usmehnuo. Dobar dan, gospođo Vesna, da li je Jovana kod kuće? Zbunžena žena ih je propustila unutra. Kada je Jovana izašla iz sobe, elegantni mladić joj je pritrčao i zagrlio je. Zdravo, ljubavi, vratio sam se. To sam ja, tvoj Marko. Jovana ga je, na njegovo zaprepašćenje, besno odgurnula. Marko? A gde si bio sve ovo vreme? Što si se vrtio? Tako si lako poverovao u laži muđe majke, a nisi se udostožio ni da razgovaraš sa mnom. Gde si nestao? I kakav je ovo maskembal? Ili je onaj sa beskućnikom bio maskembal? Ko si ti uopšte? Njene reči su bile kao udarci bićem. Marko je izgledao poraženo. Seo je na kauč i gestom pokazao svojim pratjucima da izađu. Molim te, saslušaj me, počeo je tiho. U pravu si, nisam beskućnik. Ja sam sin Aleksandra Popovića, vlasnika. Jovana ga je gledala u njeverici. Odrastao sam u bogatstvu, studirao u Londonu, a onda mi je majka iznenada poginula. Otac se posle 6 meseci oženio ponovo, doveo je u kuću ženu kođu nisam mogao da podnesem. Posvađali smo se strašno.
On je stao na njenu stranu i rekao mi da idem. Izleteo sam iz kuće bez ičega, bez dokumenata, bez novca. Tako sam završio na ulici. Nisam imao pojma šta je pravi život. Tek tada, kada sam upoznao tebe, vidio sam šta je prava dobrota. Kada me je tvoja majka uterala, otišao sam u Niš. Tamo su me našli očevi ljudi. Ispostavilo se da se otac teško razboleo. Ona veštica ga je ostavila samog. Shvatio je šta je uradio. Pomirili smo se. Sada radim u njegovoj firmi. Ispričao sam mu za tebe. I evo me, došao sam po tebe. Idemo u moju kuću. Jovana je sedela skamenđena, pokušavajući da stvari sve što je čula. Bilo je to kao scena iz nekog filma. Nakon duge tišine pogledala ga je pravo u oči. Ne idem nigde, Marko. Prvo, ne mogu da ostavim majku samu, a drugo, duboko je udahnula. Ja sam trudna. Marko je prebledeo. Trudna? Kako? Od koga? Ta rečenica je bila kap koja je prelila čašu. Jovana je skočila i upalila mu takav šamar da je odjeknulo celom sobom. Od koga, idiote? Pa od onog mog izmišljenog verenika na to ciljaš, je li da? Znači, ipak si poverovao da sam drolja. Marš na polje, i ti i tvoji milioni. Mrzim te. U suzama je utrčala u svoju sobu. Besan i ponižen Marko je ustao. U redu, kako hoćeš, s Bogom. Zalupio je vratima i utišao. Vesna se srušila na fotelju, shvatajući da je njena jedna laž pokrenula lavinu koju niko više nije mogao da zaustavi. Prošle su 2 nedelje. Jovana je bila potpuno slomljena. Plakala je danđu i noću, prekorevažući sebe. Što sam ga uterala, vrtio se po mene, a ja sam ga ušamarila, glupa ponosna budala. Vesna je danima razmišljala kako da ispravi svoju grešku. Odlučila je. Preko nekih veza saznala je adresu Aleksandra Popovića. Rekavši čerki da ide na konsultacije kod nekog profesora u drugi grad, spremila se i krenula put Dedinđa, elitnog dijela Beograda. Potrošila je poslednje pare na taksi. Pred ogromnom luksuznom vilom osjetila je strah. Šta ako je uterađu? Pozvonila je na kapiju. Nakon razgovora sa obezbeđenjem, konačno su je pustili unutra. Uveo je u ogroman kabinet. Za stolom je sedio strog, elegantan čovek u naočarima. Bio je to Aleksandar Popović. Izvolite, gospođu, čime mogu da vam pomognem? Upitao je hladno. Vesna je skupila svu hrabrost. Gospodine Popoviću, ja sam Vesna, majka Đovani, vjerenica vašeg sina. Ispričala mu je sve od početka do kraja. O Jovaninom očaju, o beskućniku Marku, o njihovoj ljubavi i na kraju o svojoj užasnoj laži. Ne tražim ništa od vas, završila je kroz suze. Samo želim da vaš sin zna istinu, da Jovana nikada nije imala drugog. Ona je trudna, nosi njegovo dete. Ne mogu da gledam kako se oboje muče zbog mene. Molim vas, prenesite mu ovo. I ako možete, pošaljite me na stanicu. Aleksandar je skinuo naočare i dugo čutao. Lice mu je omekšalo. Znači postaču, deda, rekao je tiho, a taj moj mangup ništa ne govori. U redu je, gospođu, sve sam razumeo. Ne brinite, razgovarat ću sa Đim, a moj vozač će vas odvesti pravo kući. Vesna je usetila ogromno olakšanje. Savest Joy je konačno bila mirna. Kada se Marko te večeri vratio s posla, otac ga je čekao. Sine, sedi, moramo da razgovaramo. Marko je znao taj ton. Izgleda da je moj sin postao bitanga, a ja o tome ništa ne znam, počeo je Aleksandar strogo. Dolazila je jedna žena danas, Vesna se zove, plakala je, molila za oproštaj. Rekla mi je da je njena ćerka trudna sa tobom. Kako to misliš da se križeš u žbunđu? Jel to muški? Marko je pognuo glavu. Tata, ne znam šta da radim, volim Jovanu, ali... Ona me je ušamarila. Pitao sam je od koga je dete, a ona me je izbacila. Aleksandar je odmahnuo glavom. Oh, sine, glup si. Da li shvataš da bi se 99% devojaka ubesilo u tebe da su saznale ko si, a ona ti je udarila šamar? To znači da joj nije stalo do tvog novca, već do istine.
Волите, будало, право те воли. А ти сумняш у ню? Маркове очи su се отворили. Sve što je otac rekao bilo je tačno. Šta da radim sada, tata? Ponosna je, neće mi oprostiti, rekao je učajno. Aleksandar se nasmežao. Majka joj je rekla da plače danima i noćima. Idi kod nje, razgovaraj, zagrli je iskreno, pozovi je da se uda za tebe. Nećeš valjda dozvoliti da ostanem bez unuka. Ohrabren, Marko je kupio ogroman buket crvenih ruža i najveću tortu i ponovo se uputio ka Novom Beogradu. Vrata mu je otvorila Vesna. Izgledala je užasno, jedva je stajala na nogama. Dobar dan, jel Jovana tu? Upitao je. Žena je briznula u plać. Marko, sinje, odvezla ju je hitna pomoć pre pola sata, da bile je strašne bolove i krvarenje. Ne daj Bože da izgubi bebu, sve je to od nervoze. Idi u bolnicu na rodni front, molim te. Marko je prebledeo. Osjećao je kako mu se tlo izmiče pod nogama. Bez reči, strčao je niz stepenice i uleteo u auto. Uleteo je u prijemno odeljenje bolnice kao furija. Sestre su ga odmah prepoznale sa naslovnih strana. Gde je Jovana Nestorović? Vikao je. Ja sam njen verenik. Gdje je doktor? Ubrzo se pojavio stariji, umorni lekar. Gospodine, smirite se. Ovo je porodilište. Stanje je kritično, preti pobačaj. Izgubila je dosta krvi. Da li ste vi otac? Možete li dati krv? Marko je klimao glavom. Sve ću dati, samo je spasite. Molim vas, pustite me kod nje na minut. Doktor je, videvši očej u njegovim očima, popustio. 2 minuta ni više. Tiho je ušao u sobu. Jovana je ležala bleda kao krpa, priključena na infuziju. Kleknuo je pored kreveta. Ljubavi moja, oprosti mi. Budala sam. Volim te više od života. Čuvaj se i čuvaj našu bebu. Nežno je stavio ruku na njen stomak. Sine, tata je ovde. Volimo te i čekamo. Jovana je otvorila oči. U njima više nije bilo besa, samo umor i olakšanje. Jovana se, na sreću, stabilizovala. Marko nije odlazio od nje. Sedeo je pored njenog kreveta, držao je za ruku i pričao joj. Konačno su razgovarali iskreno, bez ponosa i ljutnje. Prebacio ju je u privatni apartman, donosio joj voće, sokove i najbolju hranu. Vesna je svaki dan donosila domaću supu. Kada je izašla iz bolnice, priselio ju je u svoju vilu na Dedinju. Njenu majku je poslao na mjesec dana u najbolju banđu na moru da se oporavi. Žena kođa nikada u životu nije bila na odmoru, konačno je uživala. Komšiluk je pukao od zavisti. Jovana je cvitala. Svež vazduh, mir i Markova pažnja su joj prijeli. Stomak je rastao, a ona je postajala sve ljepša. Aleksandar je tajno opremao najlepšu dečiju sobu, spremajući iznenađenje za mlade. Sve je izgledalo savršeno, ali čekao ih je još jedan šok. Na posljednjem ultrazvuku pred porođaj utišli su zajedno kod doktora Petrovicka. On ih je dočekao sa zagonetnim usmehom. Drago mi je da vidim da ste dobro. Ovo je suprug, pretpostavljam? Da, ovo je Marko, otac našeg mališana, rekla je Jovana srećno. E pa, Marko, bolje sedite, rekao je doktor. Imam jednu vest za vas. Marko je prebledeo. Jel sve u redu sa bebom? Doktor se nasmežao. Sve je savršeno, samo što nije jedna beba. Imate blizance, dečaka i devojčicu. Čestitam. Jovana je ostala bez teksta. Kako blizanci? Radila sam ultrazvuk 3 puta, ništa niste rekli. Vidio sam ja sve, priznao je doktor. Ali nisam hteo da vas plašim. Bili ste u takvom stanđu? Da sam vam tada rekao, ko zna šta biste odlučili. Ovako je bolje. Marko je skočio od sreće. Dvođe, pa to je sjajno. Odjednom čemu sve završiti? Jel da, ljubavi? Šokirana Jovana je samo uspela da promrmlja. Sada mi je jasno zašto mi je stomak kao lubenica. Porođaj je prošao odlično. Jovana je insistirala da je porađa samo doktor Petrović, čovek kome je bezgranično verovala.
kada su joj, umornoj i iscrpljenoj, stavili u naručje dva mala piskutava zamutulka. Заплакала je od sreće. Bila je najsrećnija žena na svetu. Na krštenju male Ане i malog Luke okupila se cela porodica i prijatelji. Slavlje je bilo kao iz bajke. Novinari su se tiskali da uslikaju srećni par sa njihovim anđelima. Jovana se priljubila uz Marka. Znaš, kada sam te prvi put videla u onom prolazu, nešto mi je reklo da si moja sudbina. Marko ju je poljubio. Da se tada nisam posvađao sa ocem, nikada se ne bismo sreli. Ne žalim ni za čim, osim što sam bio ubudal i dozvolio da patiš. Ali sada je pred nama ceo život da sve ispravimo. Naša porodica je tek počela da se stvara. Gledali su u svoje dvože dece, mirne u kulevci, i znali su da je njihova bajka, koja je počela na najneobičnijem mestu, tek dobila svoj pravi početak. Tako je jedna priča koja je počela u mraku i bez nađu beogradskog podzemnog prolaza pronašla svoj srećan kraj pod svetlima reflektora. Jovana i Marko su dokazali da prava ljubav ne poznaje klasne razlike, predrasude i prepreke. Njihova deca, Ana i Luka, bili su živi dokaz da se i iz najvećeg bola može roditi najveća sreća. Vesna i Aleksandar su postali najponosniji baba i deda, a njihove porodice, nekada razdvođene ponosom i lažima, sada su bile užedinđene ljubavlju. Ova priča nas uči da nikada ne treba suditi u knjizi po kuricama i da ponekad najveće blago pronađemo tamo gde ga najmanje očekujemo. Hvala vam što ste bili sa nama do kraja. Ako vam se ova neverovatna priča dopala, ostavite like, pretplatite se na naš kanal i podelite svoje mišljenje u komentarima. Da li verujete u sudbinske susrete?